Delta Motors je ove godine na sajmu motocikala Moto Fashion u Beogradu predstavio osam modela, od kojih bismo izdvojili na prvom mestu model G310R koji se nalazi trenutno iza mene i koji je premijerno predstavljen srpskoj javnosti. Od osam predstavljenih motocikala, najviše bismo istakli modele R1200GS i R1200GS Adventure, za kojima vlada velika tražnja i koji su poslednji par godina čine najveći udeo naše prodaje. Naravno, ne treba zanemariti i ostale modele kao što je R9T, koji sve više i više privlači pažnju kupaca. Tu je i skuter C650 Sport, koji je doživeo svoju restilizaciju i premijerno predstavljen ovde, a pozvali bismo sve kupce da dođu u naš salon, s obzirom da sada počinje sezona, da se upoznaju sa celom gamom motora, gde će im od prodajnih savjetnika ujedno biti predočena Easy Ride finansijska ponuda koja kroz BMW Financial Services nudi jako povoljne uslove za kupovinu motora putem finansiranja.